Radno aktivni građani se lekaru javljaju samo kada im je potrebna zdravstvena usluga, kaže medicinska sestra Doma zdravlja Biljana Mišić. Među ciljevima projekta Zajedno do zdravlja su i podizanje nivoa svesti o značaju prevencije i povećana dostupnost preventivnih usluga radno aktivnom stanovništvu. Radno aktivno stanovništvo se najmanje kontroliše. Deca, odrasli, stari ljudi više vremena imaju za to. Takav je danas način života, da ljudi nemaju, ne odvoje vremena, dosta rade, brzi način života, ne odvoje vremena da odu kod lekara i da se kontrolišu. Svjetska federacija srca upozorava da preventivu, da znači redovnim mjerenjem i poboljšanjem, vođenjem zdravog stila života, znači može da se prevenira. Veliki broj smrtnih ishoda je 19, kažu, svetu umre 19,7 miliona ljudi od posljedica bolesti krvnih sudova i srca. Kaže, Svetska zdravstvena organizacija srca upozorava da 80% prevremenih smrtnih ishoda od komplikacije srca mogu da se spreče baš ovom prevencijom i kontrolom glavnih faktora rizika. U Pirotu je potpisan ugovor sa 34 preduzeća i ustanova. Danas su sistematski pregledi organizovani za zaposlene u Pirotskoj gimnaziji. Odziv profesora je odličan, ljudi shvataju i kako starimo i prosto, eto, kad se desi ovako vanredne zdravstvene situacije, shvatimo koliko je zapravo važna ona stara poslovica da smo živi i zdravi, da je jedino to važno, a sve ostalo kada i koliko može. I eto, danas, znači, radići na tome da nam zdravlje bude dobro, da treba i učenici i kolege profesori i svi zaposleni u školi da budu zdravi, da bi dobro obavljali svako svoje obaveze, mi sprovodimo ovu akciju, sve protiče kako treba, kolege su disciplinovane, poštuju se sve mere predostrožnosti i zaštite u ovoj vanrednoj situaciji, ide bez problema, na vreme, i veliki deo kolektiva već je prošao pregled. Projekat Zajedno do zdravlja se realizuje sredstvima Ministarstva zdravlja i Svetske banke u sklopu projekta razvoja zdravstva u Srbiji.